U ponedeljak je 20 godina od 5. oktobra. Iz tih događaja Demokratska stranka izašla je na prve sledeće parlamentarne izbore u decembru kao najjača stranka u Srbiji. Bila je okosnica promena u Srbiji. Dala je premijera Zorana Đinđića, čijim ubistvom je zaustavljen točak promena. Kako je Demokratska stranka od najveće stranke u Srbiji stigla na korak od gašenja zbog velikih deoba kroz koje je prošla u poslednjih 20 godina? I to pitamo naše gosta Zorana Lutovca. Dobrodošli među nama. Bolje vas našao. Ja sad moram pitati, može li Demokratska stranka da preživi ovaj rascep, zato što ne znamo kako drugčije da definišemo situaciju koja već mesecima traje. Ja ću vam je definisati. Znači, ovo nije rascep. Ovo je jedna grupa bivših i sadašnjih funkcionera pokušava da zadobije pozicije, pošto nisu zadovoljni trenutnim pozicijama. Ogromna većina članstva jeste za politiku koja se sprovodi. Ovde nema sporova oko politike, oko ideologije i programa. Ovde je ključni spor između toga kako se razume, shvata politika. Mi je razumemo kao borbu za javno dobro. S druge strane, imate ljude koji, ako nema njih u priči, onda nema ničega. Dakle, oni shvataju politiku sasvim drugčije, kao biznis plan i kao mesto gde će ostvariti lične ambicije. To je nedopustivo. Gospodine, i to je Lutovac, jedan od razloga, da vam odgovori na prvo pitanje. To je jedan od razloga zašto smo gubili poverenje od građana. Ja smatram da mi to poverenje možemo da vratimo jedino ako se vratimo građanima. Jedino ako sprovodimo politiku koja je u interesu građana, gde će na prvom mestu biti građani, da, na drugom mestu stranka, a tek na trećom lične ambicije. Gospodine Lutovac, vama je sasvim jasno da smo mi ovde u našim emisijama različitim imali takođe ljude koji drugačije misle sad trenutno od vas i koji tvrde da sve ovo što vi sada govorite zapravo želi taj deo Demokratske stranke. Ja moram i to da vam kažem da je posle odluke, odnosno posle onih izbora koji su se dogodili prošle nedelje, prošle subote zapravo, za koje vi tvrdite da su potpuno nelegitimni, glasalo, ako je ovo tačno. Nije tačno, odmah da vam kažem. Znači, ali mogu da kažem, samo da je to bio podatak. Znači, te cifre koje se pojavljuju nema nikakve veze sa stvarnošću. Izbora nikakvih nije bilo. 3602 znači, člana sa pravom glasa. To jeste li videli negde dokumentaciju? Ja nisam, ali se pozivam... Verujete na reč? Ne, čak i ne verujem na reč. Evo, ja samo pokušavam da vidim... Evo, ja ću da vam objasnim. Ja sam pogledala taj tekst od kolega u Danasu. Nisam imala priliku, pošto nemam od koga više da pitam koliko ima članova Demokratske stranke, pošto nisam ni sigurna da vi tačno sada znate koliko ima članova Demokratske stranke. Ima preko 100.000 po zvaničnoj statistici, ali... Kad je poslednji put urađena ta zvanična statistika? Pokušali smo da uradimo reviziju, nije uspelo, ali činjenica je sledeća. Dakle, i ne možemo da nađemo koliko je. Znači, ovo nisu bili izbori. Bez obzira, mogu da kažu da je 2, 3, 5.000, svejedno je. Samo u Beogradu mi imamo preko 25.000 članova. Dakle, suština je u sledećem. Nije bilo izbora i broj onima s kojima izlaze je potpuno nebitan. Kad smo imali prave izbore u Demokratskoj stranci, u Demokratskoj stranci niste imali nikad izbore sa jednim kandidatom. A ovo nisu izbori, prema tome ni ovo se ne može računati u izbore. Ali kad smo imali prave izbore, bilo je 56.000 upisanih. Kad je to bilo? 2018. Kad su bili pravi izbori? 2018. godine su bili pravi izbori. A kako se onda ovo zove? Kako se ovo zvalo u subotu? Ovo se zove performans i pokušaj uzurpiranja stranke. A kako se zove ono što će da se desi preksutra? Preksutra? Šta će se desiti preksutra? Pa opet imamo neke izbore, nečije izbore za nekoga ili kad je to već... Dakle, mi imamo stalno svake nedelje poneke izbore u Demokratskoj stranci. Činjenica je sledeća. Da je Aleksandar Vučić od 2012. izgubio samo jedne izbore, a to su unutarnji izbori u Demokratskoj stranci. 2018. godine, kada sam ja i moji saradnici dobili podršku apsolutne većine naših članova u prvom krugu. Jel su tada bili članovi Demokratske stranke i oni koji su isključeni pre neki dan, a njih je više od 50? Niko nije isključen, samo da vam kažem. Jel mogu samo da kažem, dakle, ono što smo mi svi razumeli, možda nisu, ali u jednom danu isključeni su više od 50 članova, među kojima Vida Ognjenović, Dragan Domazet, Lejla Ruždić, čuli smo sada i Šumarca, rekao je da njemu najteže pada to što ga optužuju da je Vučićevac, između ostalog samo Dragoljub Mićunović, koji je zapravo snivač Demokratske stranke, neosporno, jer je i tu među nama... On se nije mešao u to. On nije ni isključen, on jednostavno se ne meša. Znači, nema osnivača među ovima koje ste pobrojali. Druga stvar, niko nije isključen. Samo je konstatovano da ti ljudi
nisu više članovi Demokratske stranke jer sprovode neke izbore koje nije sprovela Demokratska stranka, učestvuju na njima, agituju za njih. I po našem statutu, ako se to radi, vi više niste član stranke. I to je izvršni odbor jednostavno konstatovao. Konstatovao je da ti ljudi više nisu u Demokratskoj stranci jer organizuju neke svoje izbore koje nije organizovala Demokratska stranka i to je činjenica. Među tih 50 nisu samo oni koji su učestvovali na ovim lažnim izborima, nego postoje i oni koji su učestvovali na ovim regularnim izborima, ali bez saglasnosti stranke i suprotno odluci stranke da se bojkotuju izbori. Svako od njih pojedinačno je dobio obrazloženje, odnosno postoji obrazloženje za svakog od njih pojedinačno. Sad još nešto moram da pitam. Jel vama ne izgleda kao da kad vi sad pričate s jedne strane, evo gospodin Lečić je bio kod nas prošlog petka u oči tih izbora nekih i pričao je svoju priču. Pošto sam mogla da čujem i vašu priču, a čuli smo i njegovu, mogli smo da čujemo i to da za sve ono što vi sada govorite o ljudima koji su do juče bili članovi Demokratske stranke, a vi govorite povredom statuta i pravilnika te Demokratske stranke više nisu članovi, oni optužuju zapravo vas i ljude koji su oko vas. Drugim rečima, da sve ono što se govorilo u javnosti, a to je da tom strankom na ovaj ili onaj način rukovodi Aleksandar Vučić i da je pod uticajem Srpske napredne stranke, sada govorimo za ovaj deo koji je između ostalog su i isključeni, to isto oni smo nikad mogli čuti od njih da govore o vama, o ljudima nikad koji su okupljeni oko vas. Nikad niste to mogli čuti od njih, ali ajde... Možda ne javno, ali tajno svakako. Dakle, to niste nikada neformalno i nikako mogli čuti od njih, jer ako čujete jednu stranu, čujete drugu. Kako ćete lako proveriti ko je u pravu? Pa proverit ćete tako što ćete uzeti Informer, Alo, Telegraf, Kurir i pogledati koga oni podržavaju. I vidjet ćete vrlo jasno koga oni podržavaju. To su ovi ljudi koji se lažno predstavljaju. I ako njih podržavaju Vučićevi tabloidi, onda vam je jasno o čemu se tu radi. Gospodine Lutovac, ja sam sigurna da kada vam, pošto je ovdje u ovom studiju bila gošća i gospođa Vida Ognjenović, i meni je bilo veliko zadovoljstvo da razgovaram sa ženom koja je tolike godine. I meni je uvek zadovoljstvo s njom da razgovaram. To je jedna jako mudra i jedna žena koja ima stav i od uvek imala i hrabrost i stav. Ako jedna gospođa Vida Ognjenović, a sad vam govorim jer to prosto je u javnosti tako doživljava, ne doživljavam samo ja, doživljavaju čak i njeni politički protivnici koji nisu u Demokratskoj stranci, nego u nekim drugim strankama. Dakle, ako i ona bude neko koje zbog nečega praktično izbačen iz Demokratske stranke. Kako vi sad mislite, a imamo i ove podatke, uprkos tome što vi govorite o tabloidima, to je da se stalno forsira ta informacija da je 2/3 članstva na tim izborima za koje vi kažete da su nelegitimni, da su zapravo... Izbora nije bilo. Dobro. Izbora nije bilo. Na tim izborima koje nije bilo, 2/3 članstva je zapravo glasalo protiv vas. Kako se vi stvarno osjećate? Ja vam sad pitam zašto. Zato što među ovim ljudima postoje ljudi s kojima ste vi stasavali u Demokratskoj stranci. Sa kojima ste se borili 20 i više godina. To su uglavnom sve ti isti ljudi, ovi ljudi koje ja vidim da ih više nema, to su oni koji su 90. godina zaista svojom hrabrošću, upornošću i doslednošću u sličnoj situaciji kao što je ova branili neki stav. Kako je moguće da se za 20 godina toliko sve promeni i da izgubite to lično poverenje jedni u druge, a da mi gledamo to što gledamo? Nema ovde ničeg ličnog. O tome se radi. Takva je politika potrebna Srbiji. Zakon mora da važi za sve, i za prijatelje, i za poznanike, i za rodbinu. To što smo mi prijatelji, apsolutno ne igra nikakvu ulogu ako je u pitanju poštovanja Ustava. Ustav je naš, odnosno naš statut je naš Ustav, najviši pravni akt. On važi za sve, i za one koji su ugledni, i za one za koje niko nije čuo. A zar ne biste imali više šanse sa ljudima koji su od reči i od, kako da kažem, od integriteta za nešto što bi valjda trebao da bude? Ja se čujem da je vaš zajednički cilj jednih i drugih da ovaj sistem koji ne funkcioniše zapravo bude neko bolje mesto za život svih građana Srbije. Tako je, ali mi moramo da pokažemo na delu da je to što pričamo istina. To znači, ako mi kažemo da ćemo stvoriti državu vladavine prava, onda moramo to pravo da poštujemo u svojoj stranci. Ako ne poštujemo u svojoj stranci to pravo, pa sutra kad dođemo u državu Srbiju, ponašat ćemo se isto. Onda ćemo reći nemojte nju, ona je ugledna, nemojte ovog, on je ugledan. Ugled se stiče, ali se i gubi. Čovjek nije ono što je bio,
Čovek je ono što je sada i što namerava da bude. Gospodine Lutovac, Demokratska stranka stekla ugled i odavno izgubila. Kako ćete s tim da izađete na kraj? Upravo je to suština mog programa za koji sam dobio podršku. Ali tim pre što ćete sada čuti i od ljudi koji su evo ove koje smo sada o kojima pričamo, ja sa velikim poštovanjem, je situacija koja kaže sve mogu da preživim, sem da me neko proglasi Vučićevcem, a sa druge strane ćete čuti da vi kažete i mnogi iz Demokratske stranke okupljeni oko vas, kažu da su to ljudi koji su na ovaj ili onaj način pod direktnim uticajem vladajuće stranke. A sa druge strane, oni kažu da ste vi lično i ovaj deo Demokratske stranke pod direktnim uticajem Dragana Đilasa. To je upravo retorika koja potvrđuje u stvari, koja potvrđuje tezu da su oni pod uticajem Vučića. Jer te rečenice da Đilas nešto utiče na stranku, Demokratsku stranku, je upravo retorika, narativ Aleksandra Vučića. I to izgovaraju svi Vučićevci u SNS-u i Vučićevci van SNS-a. I Vučićevi tabloidi. Upravo to govore oni. Kad to govore i ljudi iz Demokratske stranke, sasvim je opravdana sumnja da oni sarađuju sa Vučićem. A pogotovo ako imaju podršku svih režimskih medija. Dragan Đilas je inače izjavio, a nije član Demokratske stranke, ima svoju, da, ne mogu baš da kažem tačno da se izlazi na izbore i da se sprema za 2022. Ali da se o tome razmišlja. Dakle, nismo imali tačnu i direktnu izjavu. Da li to znači da ćete se i vi dogovoriti oko toga da, recimo, ponovo uđete u neku koaliciju koju već jeste sada u ovom trenutku, malo se drugačije zove u odnosu na one izbore koje ste bojkotovali. Hoće li, kako god ta Demokratska stranka se zvala i kako god bude izgledala u budućnosti, hoće li Demokratska stranka učestvovati na izborima 2022. godine? Demokratska stranka će se zvati kao što se i sad zove Demokratska stranka, a u budućnosti će biti mnogo jača nego što je sada i vratit će poverenje građana. To je pod broj 1. Pod broj 2, u opoziciji se razlikuju oni koji žele da izađu na izbore sa elementarnim uslovima da mogu da učestvuju na tim izborima i oni koji bi izašli na izbore bez obzira na uslove. Ono što nam je potrebno, da napravimo sinergiju i da kažemo, ovo je minimum ispod kojeg ne idemo. Dakle, ne tražimo mi nikakvu privilegiju, niti bilo kakve idealne uslove da izađemo na izbore. Mi tražimo da imamo elementarne uslove da možemo da se čujemo, da se vidimo, da predstavimo sami svoj program, a ne da režimski mediji o nama govore ono što Vučić želi da se o nama kaže. I pod broj dva, da ljudi mogu da glasaju slobodno, bez pritiska, bez ucene, da će izgubiti posao, da će neko njihov izgubiti posao ili da moraju da donose sigurne glasove, da fotografišu listić na koji su glasali. Ili verujete da će se to dogoditi? To će se dogoditi ako mi budemo istrajni, uporni i ako budemo dobili podršku građana za to. Ja sam uveren da ćemo dobiti podršku građana za to ako pokažemo upornost i istrajnost. Hvala lepo, gospodine Lutovac, što ste bili među nama danas. Hvala vama. Čuburski park, Peti Parkić, park u Topolskoj.